Još jedna generacija maturanata srednje škole Brusa ispraćena je na svečanosti upriličenoj upravo njima u čast. U prisustvu odeljenskih starešina, predmetnih nastavnika i članova porodica, maturantima su svečano uručene diplome. Srednjoškolsko obrazovanje stekao je 101 učenik, maturski završni ispit uspešno su položila 92 svršena srednjoškolca, a najuspešnijima su dodeljene nagrade i priznanja. Za izuzetan uspeh i kontinuirani rad tokom srednje škole Vukovu diplomu ove godine dobila su dva učenika, Tamara Deljanin i Mihajlo Marković, koji je zbog postignutih izuzetnih rezultata i doprinosa afirmacije ove obrazovne ustanove, jednoglasnom odlukom nastavničkog veća proglašeni đakom generacije. Učenike je ovom prilikom pozdravila direktorka škole Vesna Marinković i poželjala im sreću na daljem životnom putu. Ja vam od srca čestitam i želim puno uspeha, puno zdravlja, puno lepih trenutaka u vašem budućem životu. Ono što bih ja mogla da vam kažem jeste da ono što vas očekuje, slagala bih kad bih vam rekla da će sve biti lako. Naravno da neće. Ali ono što je jako važno jeste da mi verujemo u vas i ispraćamo vas kao generaciju koja može zaista mnogo da učini. Pre svega možete mnogo da uradite za sebe, u zavisnosti od onoga koliko se budete potrudili, koliko budete marljivo radili, koliko budete želeli da saznate sve ono što vas u svetu i oko vas okružuje, da budete radoznali, da budete istraživači i pritom odgovorni, vredni i radni. Granice ne postoje. Nadam se da ste to naučili. Kažu, nebo vam je granica, pa tako neka naša želja mojih kolega, kojima također čestitam na uspešno izvedenoj generaciji, jeste poruka vama da vam je nebo granica i da u životu možete da ostvarite sve što želite ukoliko to dovoljno želite i ukoliko dovoljno radite na tome. Nadamo se da ćete sa znanjem i životnim iskustvom stečenim tokom godina provedenih u Brusu lakše stići do svojih ciljeva, rekla ispred lokalne samouprave zamenica predsjednica opštine Brus Milijana Todorović. Poštovani maturanti, dragi moji bivši đaci, želim da vas pozdravim ispred lokalne samouprave, da vam čestitam na završenoj velikoj maturi i da vam poželim uspešno polaganje prijemnih ispita na predstojećim fakultetima. Nadam se da su vam ciljevi veliki, da ste ih dobro zacrtali, da puteve trasirate u svojoj glavi, ali kao što ste čuli od vaše direktorke, neophodno je mnogo toga da uložite da biste te cilje ostvarili. S obzirom da ste vi uvek bili najbolji, da ste od najboljih učili, ja ni ne očekujem da ćete vi pokleknuti na tome i da nećete svoje puteve i ciljeve realizovati. Po mom nekom ubeđenju, čini mi se da ste vi 55. generacija, jubilarna generacija, stoga vam je i odgovornost malo veća i očekujem da se u nekih narednih 5-6 godina sretnemo vi veliki diplomirani ljudi, uspešni, imali ste od koga da učite, imali ste divne roditelje, divno vaspitanje, očekujem da ćete biti tako kako smo vas ispratili. Ja vam u to ime želim sve najbolje u budućem životu. Na završetku još jedne etape na putu obrazovanja i odrastanja u ime nagrađenih zahvalio se đak generacije Mihajlo Marković. Htio bih da se zahvalim svima, a posebno našim profesorima koji su u protekle 4 godine pored svih otežavajućih okolnosti uspjeli da nam omoguće kvalitetno, da usvojimo kvalitetno znanje. Nadam se da će svi koji nastavljaju dalje školovanje upisati željene fakultete i više škole. Želim svima sve najbolje i hvala. Na svečanosti u školskom holu uručene su i zahvalnice zaslužnim učenicima i nastavnicima za rezultate postignute na predmetnim takmičenjima i vannastavnim aktivnostima, školskim sekcijama i sportskim disciplinama.